Evo, Je. dragi moji prijatelji, najzad ja i vojnik SFRJ ili zavodnik, više ne znam Je. kako da nazovemo čoveka, kao vojnik oduzeli smo vojničku dozvolu, a sada zavodi tamo devojke po Arizoni, jedno vreme bio po Meksiku. Kaže mi, koliko si dugo ti živio u Meksiku? Možda 3 godine. 3 godine, jesi tamo otišao ovaj... Ono, pa ovdje sam, prvo sam došao ovdje u Ameriku i onda sam u srednjoj školi naučio španjolski malo i onda sam u Phoenix, Arizona usavršio taj španski i onda sam odlučio aj malo da odem u Meksiko i onda sam upoznao neke žene dole, tako da sam... A čekaj, ti si otišao u Meksiko ovako čisto, ti si već imao papire, tako imao si neko... Pa da, imao sam već državljanstvo. Aha, ovo, bravo, bravo, bravo. Ja. Ideš ti kronološki to? Pa dobro, malo, čisto da se upoznao, znaš, ono, ja tebe viđam, pucaš tamo iz razno radnih naoružanja, pa se pitan koli te naoružava čoveče. Pa možda hoćeš to kronološki da je kako sam ja dobio ideje za YouTube kanal. Pa dobro, krenut ćemo tome. Prvo znači, si došao u Arizonu, tako? I ja, decembar 93. kao izbjeglica, i onaj, mnogi su tada dolazili iz, većinom iz Bosne i Hercegovine, onda su iz ove dijelova Hrvatske dolazili. I većinom je to. Slabo ko je ono Srbijanac iz Srbije došao, ono. To je već drugačije, to nije izbjeglica. Na nekom festivalu fudbalskom i sad bio je srpski festival, a to je se obezbeđivao policajac iz Sarajeva, musliman. I znaš kako, svi smo se družili super. Znači onaj rat nam je nametnut malo bez veze, da smo stradali svi, da su raseljeni svi i sad tu došli neki drugi ljudi i uzimaju kajmak za one predivne zemlje, ali šta da radimo, mi se sad mučimo ovde i to je to. Ma da, mi smo prvo, stvar moja mater, kad smo bili izbjeglice, moja mater bila išla i aplicirala za sve te države Evrope. I za Ameriku, za Australiju, sve, i ko te primi, ti ideš. I mi smo onda i dobili za Norvešku i za Sjedine američke države i onda smo odlučili da vamo dođemo. Pa dobro, ovde je lepše vreme, da je Norveška zima. Ja, zbog tog razloga moj otac rekao, neće, tamo je zima, neće, mi idemo vam. Sigurno. I onda ti oni odaberu gdje ćeš u Americi, nije ono da ti biraš gdje ćeš. Da, oni te kažu pa dobro, oni su uglavnom slali Vegas i Arizona, Phoenix. Ja, St. Louis najviše, St. Louis, Jacksonville, Florida, koje je ono još mjesto. Ja. U Kaliforniji jedino sam čuo da San Jose gore, da su oni primali izbjeglice. Aha, ne San Jose. Ovdje u LA niko, New York City niko, Miami niko, možda Jackson i Florida su primali, tako neki grade. Da. Atlanta, Georgia. Znao sam neki koji su u Alabami, u Birmingham, Alabama, smjesto tamo samo gdje su crnici sami. Aha, neću, ono, ne smjesto na Beverly Hills. Pa došli u Phoenix, kaže, evo te, išao sam u školu, jedini ja bijelac, ono me ljudi gledaju, kaže. I kaže mi, kad ste došli u Ameriku, ste dobili posao, ste dobili neku pomoć ili nešto, kako je to bilo iz početka? Pomoć, dobio si apartman plaćen 3 mjeseca i kuponi za hranu 3 mjeseca, tada su bili oni kuponi ko bonovi ovako, food stamp card. Aha. I onda, posle toga se snađi i, otac, mater dobili posao, ali to je posao bio za $4.50 tada. Ja, koliko ste imao godina tada? 14 sam već imao, nekako napunio 14. Ko dete došlo bukvalno. 14, krenuo sam čak u 8. razred, ali pošto sam u Bosni i Hercegovini učio engleski, razumiješ? Aha. E to je razlika sada, ja sam u Ameriku došao sa 14 godina, već sam poznao pola engleskog. A danas djeca nemaju pojma, ovi od 20 godina pitaju me kako sam učio engleski. Ono, šta vi radite dole? Ono, bavite se nacionalizmom, sami imam šta. Ljudi žive od nacionalizma, da vam se uzme knjigu, naučite jezik, idi. Pa jes. Ne, ali ti jako dobro pričaš i španski, vidio sam ono kad si išao po Meksiku, ti to pričaš kao da si rođen tamo. Pa evo ti razloga zašto, ja kad sam krenuo u srednju školu u Phoenixu tamo, Amerikanci nisu neki prijatelji. Da, više se druži. Oni su hladni skroz, iako on vidi da ti imaš neki naglasak, nije to, neće on, nek moraš u njihovom fazonu da budeš. I šta je bilo tu, ja onda, bilo je Meksikanaca tu dosta, u Phoenixu ima Meksikanaca. I ja onaj njima, znaš, ono, čujem njihovo ono kad kaže, Orale, pa još vole da igraju futbol, pa se šale. I onda ja njima kažem, komo sta, i vidim ljudi, ono, više se hoće da druže. Kad ti njima kažeš nešto na španskom. I ja tako malo pomalo. I onda sam uzao
zove se Espanjol 1, Espanjol 2, onaj čas u školi, srednjoj školi polako, onda sam vidio da je španski puno lakši od engleskog jezika, puno je lakši i gramatika i sve, izgovaranje za nas. I onda polako sam to učio, ali možda nije bilo to najbolje, jer trebao sam engleski da usavršim ono. Jer ovdje u Americi je jako bitno kad engleski govoriš bez akcenta. Dok dobro, malo imaš akcenta. Ti si imao onda šanse da budeš bez akcenta, ti si došao sa 13 pa godina. Pa ima, ali već tu je negdje. Već da, ovi da, malo prije mene što su već mlađi od 10 godina, on već ne ima akcenta. Ja već imam, već se zna. I ovdje u Americi to jako bitno. Već dok te van čujem, one anglosaksoni, oni anglo-amerikanci, no, where are you from? Ne, da, da. Gdje si iz Jugoslavije? Ah, where is that? Ono, misle da u Africi to ne. Oni znaju za Rusiju i to je to. Ako kažem, ono, ja sam iz Rusije, već prestanu pitanje. Tako si rekao tamo, Bosnija i Hercegovina, ah, where is that? Da. Ništa toga. Znači, oni znaju Rusija, Italija, Njemačka, Engleska, Francuska, Španija, to znaju. Ovo ostalo ništa ne znaju, ovo vamo. Bugarska, Rumunija, ništa to ne znaju. Meksikancima kažeš Bora Milutinović i oni odmah znaju ko su. Tada kad smo mi došli 90-im, on je bio, Milutinović je bio taj selektor njihove reprezentacije. Tada znala ova generacija, ne zna ništa. Slabije, da. Znaš, ne znaju. On to isto je, Meksikanci još manje znaju. On znaju možda Italija, Njemačka i Rusija, ostalo ništa ne znaju, nemaju pojma. Čak mene spital gdje je to, je li Argentin to negdje, ja kad kažem. Pita me Donda Eres, ja rekao Bosnija, on kaže, o, to je Argentina, vrda? Ne, nemaju blage veze, čovječe. Pa pazi, nemaju oni ni vremena ovdje da tuče, vidiš kakav je život ovdje. Znači ima da radiš ceo dan da plaćaš račune, dođeš kući, nisi ni za šta i ne bojiš se. Ne znam sad kako ti provodiš dane, mislim, da li još uvijek imaš snage da skitaš, da jurcaš, da pa vidiš to. Pa nego šta, ja se osjećam kao da imam 20 godina. Kao da imaš 20 godina. Ja. Viš da se ja ono uvijek nisam ozbiljan u svojim videima. Ja dobro, ja sam budeš odmah, treba budeš veseo. Da. Ja sam veseo, ja nisam ozbiljan. Ja sam mator, ja nema više veselja. A neki ljudi su ono skroz ozbiljni. Da. I kaži mi, kako si došao na ideju uopšte da napraviš kanal Vojnik SFRJ, a nikad nisi bio vojsci? Ja sam prije imao kanal o automobilima i ono, to sam samo stavljao da kad su oni forumi bili na internetu da pokažem kako auto imam. To ono, nisam ništa zamišljao na YouTube. Onda sam vidio ovoga jednog iz Srbije, on snimao oružje, ne snima više, pod imenom je Jugovojnik, Filip se zove, sad snima nešto na selu gore u Vojvodini. I on je snimao neke puške, ali jako slabo radio. Ja ono gledam, ima 100.000 pregleda, ono slabo pisao, skoro zreku. Pa imam ja ovdje 10 pušaka, ja ću sada napraviti kanal, pa ću ono otići negdje na stijenu gdje se ne može vidjeti da sam negdje van Evrope, da mi se vidi da sam dole. I tako sam snimao ono što sam imao. Imao sam tu neku kolekciju. Pa ne, taj kanal je bio dosta posjećen. Ja kad sam pogledao, kad sam vidio, ono, kad sam ti kontaktirao... Pa to meni zanadlo, ja mislim, to neće, to je... Ja sam mislio, sad to neće niko gledati, ja snimio tri ona videa, M48 puška. Da. Ovaj šljem i nešto tako, sanduk municije, kad ono ja vidim nakon mjesec dana 100.000 pregleda, rekao aj joj. Onda sam ja pošao da snimam i dogurao sam do 47 pretplatnika i YouTube ono mislao da ne mogu stavljati, oni su promijenili pravila, ne smiješ govoriti kako se rasklapa puška. Možeš samo pucati dok pokažeš kako se rasklapa mehanizam, on misle da će da to ja govorio instrukcije kako da se pravi puška i to onda mi izbrisali dva videa i treći i više nema, blokirali sve. I zato sad... Pa je poslao, dobio neke... Dobio sam iz obavještenja tri videa, ali kad ti dobiješ jedno upozorenje, traje tri mjeseca. Drugo upozorenje traje godinu onda. A znaš u čemu je fazon? Ti sad stavi sva videa na privatno, to oni ne vide privatno, oni misle da je opet to u funkciji. I ako ti izbriše još, znači moraš izbrisati sva videa odmah, delete. Odmah koji na oružju, to sam uradio, ali nema veze, on svakako meni bilo ono, zove se shadow ban. On ti ono stave neku blokadu, neku, ti vidiš drugi video, morate tražiti po imenu. Nema ono da ti preporučuje video. Da. Tako ovaj sad zavodnik SFRJ sam otvorio, više snimam stvari što se mi više sviđaju i... Da, dobro, malo ide. Životne priče, neke malo šale, malo neke avanturice i tako, pa evo. Ipak to oružje ono nekako ima neku negativni smisao. Ne, sada je negativno, ne, pazi, vidiš i sam da, mislim, tvoji roditelji su zbog tog oružja i zbog svega toga, eto, bili napušteni,
proterani sa svojih teritorija i mnogi ljudi. Ja ne volim praviti, kažem, oružje. Samo sam jedan put ovdje bio u prodavnici oružja i jako sam se neprijatno osjećao, pravo ti kažem. Mm-hmm. Ali stvarno, bez vezanja. Ja sam to sve gledao kao oružja, znači alat za ubijanje ljudi. Yeah. Znači, nije to ni ono sad ideš u lovačko oružje pa gledaš, mada ja ni u pticu ne bi pucao, sem ako mi ne treba da jede. Ja čak ono me pravilo JNA piše o oružje namijenjeno za uništavanje žive sile. M70A B2 napravljene za uništavanje žive sile neprijatelja, znači za ubijanje ljudstva. Pa ne, a to je strašno, pa mislim. Međutim, tu je, znaš kako, znaš i sam da tu su najveće pare, najveće zarade. Tako da. I šta si ti, znači bio si 3 godine u Meksiku, čisto ovako? Ja, bio sam, prvo sam išao u Puerto Penjasko, to je odmah... Sa koliko godina se odšetam? To je, prvi put sam bio 97. I tamo sam upoznao neku curu, onda sam išao gore-dolo. Puerto Penjasko nije baš daleko od granice. Aha. Onda sam 2003. ošao malo dalje, to je ovaj Meksikali, to je uz granicu ovdje sa Kalifornijom. E onda sam 2007. otišao dole u Hermosillo, Sonora, to je dublje. Već se osjeti ono kad dublje ideš u Meksiko, već je narod malo više, manje amerikanizovan. Koliko je bezbedno? Koliko je bezbedno ako ne znaš španski? Šta? Ako ne znaš španski, koliko je bezbedno da ideš tamo? Pa nekako i nije, ono, dok on vide da ti ne možeš da pričaš, ono svako hoće da te iskoristi, ono i policija i sve. A kada ono vidi da govoriš dobro, onda neće nekako. Tu gdje sam ja išao, nije ovaj, ne, turisti ne idu tu. Da. Pa dobro. I šta si radio tamo, jesi imao posao ili si čisto se onako... Ma trošio svoj novac, sam ono sačuvao i to je to. Bio kod jedne žene, ono, djevojka. Ajoj. Jel dole... Hold for noise, hold for noise. Nesmete. Ovaj, dole radiš 7 dana za $50. Za 1000 pesos, a tako nešto, ono skroz malo. A to koji Bosniš? Ista priča. Pa da. U Srbiji malo bolje možda. A sve su cijene ku u Americi, ono kad odeš u supermarket sve su cijene, benzin je čak malo skuplji. Da. Ja možda ću opet, pa radio sam one videa iz Meksika, možda opet odem i uradim. A kaži mi, ti si počeo radiš mehaniku, jel se... Pa ja, kao mehaničar, kao autoelektričar. Sve živo. Ja, to sam krenuo odmah poslije high school, srednje škole. I sad to malo radim, ono. Nisam ti ja onaj koji ode i samo mislim na para, ja mislim... Više ovdje da uložim u sebe. Pa dobro, znam to. Znaš kako onaj rekao, kaže, nije Bog koji ima para, nego onaj koji ima vreme. To je tačno, vrate, slažem se s time, ali pazit, mora plaćaš račune. Pa jesi ti platio, ti si radio video neki dan kako ljudi ne znaju šta će od para i ne znaju šta će od sebe, ne znaju da uživaju. Pa ne, a to su ljudi koji mnogo para. Da, ja nemam para, ali bar znam da uživam. Šta si pitao sada? A ne zaboravio sam. Ne, jebi ga. Pa šta sam pitao, gledao sam onaj video kad si onoj gari popravio auto, brate, onu celu generalnu, pa ja ne znam, jesi ti to mogao da naplatiš? Pa i ja sam naplatio sam malo to. To više, ja sam to više radio da napravim video, da nije bilo da vide, ja ništa je. Pa dobro znam, ali ipak baš ovo imaš. Yeah. Graničari su dobro plaćeni ovdje, pa da nije to najman posao. Ali jes težak je posao. Svi ti šakrički poslovi, to je teško i malo se zaradi. Sprovo da one flipuje škola neku. Pa to sam. To sad i radiš. Ne, pa to malo ono kad naiđe neko auto, ono flip that, ono, to se kaže ovdje hustling u Americi, hustling. Znaš, ljudi tebe gledaju i vole da gledaju ljude koji uspiju, znaš, oni su uspjeli, oni su zaradili pare neke. Ono, pa dobro, nije problem zaraditi pare, pa nisu svi uspjeli i nisu svi zaradili pare. I ne žive svi onako kako se predstavljaju kao dodu u rodni kraj. Pa dođu sa malo para, pa tu pustaju se ovamo, rade od 8 do 5 ili dođu kući 7. Nemaju vremena, što kažeš, a plaćaju veoma skupe račune. Mm-hmm. Koliko je skup život u Phoenixu? Pa ja sam, ono, znaš, pametno sve to radio, nemam neki, kako se kaže, vajs, kako se kaže na srpsko-hrvatskom, kako se kaže, vajs, ono, kad ili piješ, ili se drogiraš, ili da, kako se kaže to. Nemam ti problema, tako da u mene ja
ne idem u kladionci, dajem drugim novac. Ja sve pare ono pametno trošim. Tako da sam kupio sebi kuću, ono otplatio je. O, bravo. Tako da to tu nemam trošak, nemam djece i kad i tamo u Feniksu, to men nije skup život nikako. Znači, čekaj, što se ne ženiš za tebe? Nameravaš se ženiš ili... Pa još sam mlad, možda poslije. Pa dobro, nemoj, čekaš, brate, moraš imati djecu, brate. Pa da tvoji roditelji čekaju unuke da dobiju. Pa to je, ta staromodno mišljenje, sad svako tako misli, a ova modernije mišljenje, ono... Čekaj, guraj do 60. onda. Ne, slažem se s tom, ali da je tvoj tata moderno mislio, ti se ne bi ni rodio. Pa da, tako. I šta bi sad bilo? Ja. Znači, trebaš i ti da misliš da sutra neko iza tebe ostane, razumeš da i tvoji roditelji dok su još mladi, dok mogu da se igraju s unucima, da se igraju. Ja sam imao tu sreću da mi je čerka blizu mene, da sam, ono, odgajao unučiće i to je stvarno nešto što je najlepše na svetu. Džaba ti Amerika, džabe sve. Ja. Sad sam te malo potrefio tamo da ne treba, ali... Ma ja, pa to meni u komentarima pišu, kaže, šta to radiš, šta ideš sa tim crnkinjama tamo, idi traži ženu sebi, ženi se i to. Pa ne, u Phoenixu ima dosta naših. Ja, velike, ima, ima. Ima puno devojaka, ja sam vidio tamo, ohoho. Šteta bi bilo da ali, ostaneš sam. Ovdje u Americi nekako ljudi postaju privatni, amerikanizirani, kao što sam ja rekao, nekako svak svoj... svom poslom se bavi, nije to ono da kao, možda čak i dole, nisam bio dole, ima 20 godina, ima dole ono, da. Imaš svoje društvo. Pa nemaj to društvo, se razvodilo, svako otišao na neku stranu. Kapitalizam. Jel imaš tvoje drugare s kojima se igrao da su po svim krajima sveta? Ma ja, svi otišli negdje. Pa koliko mi snimamo, to će biti dug klip. Pa nije dug klip. To što ti je isackati, jel? Pa ne, pa pričamo, bre, sve ćemo gledamo, ljudi će se, interesantno će biti i razumeti. Pa suja, pa to u mene je. Pa nema tu šta, pazi, znači ti malo flipuješ ta kola, malo izlaziš sa... Malo hustling, ma ja nisam ja onaj koji ono, zgrče pare sad da ti ispričam neku priču, da to narod se pali dole na to. Uglavnom ja ono, low income, ono, malo ja zaradim, ali zato imam vrijeme. Znači, bogat sam ili imam vrijeme. Pa dobro, imaš vrijeme što imaš isplaćenu kuću. Ja. Je li tako? Živiš sa roditeljima ili... Ne, sam. Platio, živim sam. O, bravo, bravo. Isplatio, živim sam, backyard onaj, pozada kuće imam 10 auta. To snimam. Aj. 10 krševa na vuku. A, čovjek. Pa čekaj, možda prodaš to? Pa da, polako, popri nešto, prodam i to. Ono, uglavnom ne plaćam ništa da to bude pozada kod mene. Pa dobro, to je dobro. Ja. Ne, ovdje je najveći problem, pazi, kad kupiš novi auto, gdje ćeš da parkiraš stari ili kako ćeš da ga prodaš. Evo, ja više ovaj Murano ovdje. Ja nešto gledao sad, pošto 2007. 144.000 milja, ja teo da promijenim, da kupim kao Toyota. Ja. Yeah. Ovu Prius, hibrid. Kad oni kažu da će mi za Murano 1.500 dolara. Kažem, pa nemoj da me se jebavate, bre, auto ide ko san i sve se manje ložim da kupim bilo šta da vozim ovo dalje. Ide ko san. Ja. Jebi ga, moj brate, šta ćeš? I kako se tebi čini život u Americi uopšte? Tu uopšte ima život? Pa ja sam došao mlad, tako da mene ovdje, ja sam se već uklopio. Nisam ja doživio neki život dole. Sad da patim za tim. Pa dobro, 13 godina je lepo detinjstvo. Jes, imao sam lijepo detinjstvo. Igrao sam ispred stambene zgrade uvijek sa djecom. Da. Uvijek biciklo, ovo ono, lopta. Ono nikad nije bilo dosadno. Ali ovdje ništa. A ovdje djeca, ono, na iPad, na ekran, samo to, ti traju, nema druženja, ono. To baš loše. Da, nema života uopšte. Ja, onaj u socijalističkoj Jugoslaviji to nekako bilo baš ono lijepo. A bilo, brate, i bile su to školske aktivnosti. Ja se sjećam kao klinac, ja sam išao u školsko dvorište, ja da igramo fudbal, da igramo košarku. Ono, od prvog do četvrtog razreda klikere. Mislim, sve te, sad to više nema, ti ovdje decu, kažeš kako se rode, tako tablet dobio i telefon i... Sjećam se toga da nismo imali mnogo, ali nekako smo bili opušteni i srećni. Ono. Ne, svi su podjednako imali i zato su mogli svi da se druže. Yeah.
sada se svet raslojio i tamo, kod kuće. Ja. Kod kuće ima. Da odeš i rećeš neke prijatelje tvojih roditelja koji su malo više otišli visoko, više ga ne poznaju. A neki drugi opet jedva sastavljaju kraj s krajem. Sjećam se da smo imali mali frižider, ako volki, u stanu i to bilo dovoljno. Sada frižderčina, volkačka, ne može stati. Znači, koliko ljudi ovdje, ono, naučite se na veliko nešto. Da. Kako su ti Amerikanci kao ljudi? Pa ono, u redu su malo privatni. Da. Zatvoreni su svi, da. Zatvoreni su, ali ovdje već svake godine sve jači i jači taj rasizam, tako da oni tebe gledaju kao njihovog, ono, ako si bijel u redu si. Ne, to sam ja primijetio. Mm-hmm. Znaš, ti sa njima možeš da pričaš. Ako dobro govoriš engleski, bijelac, već ono... Ovi što su malo obojeni, problemi imaju. Ma da, oni već ne gledaju to kao nisu naš, ovo ono. Znaš, kod nas je ono taj tribalizam, nacionalizam, vjera, a ovdje više se gleda boja kože. Tako, zovi ako gledaju od ozdo, ako si ono bijel, baš nisi ono malo tam naput, ako si baš bijel, ovdje ćeš biti u redu. Malo, ako dobro govoriš engleski, ako ne govoriš dobro engleski, ipak te smatri, ono je. Da. To je to. I kažem, koliko često dolaziš u Kaliforniju? Šta radiš ovdje? Pa dođem, vam posjetim prijatelja. Imam porodicu neku. Mm-hmm. Ili ja nemam novaca da živim u Kaliforniji. Pa dobro, ali ti dođeš na Beverly Hills pa odeš tamo i tamo odsedneš, pa mislim to. Pa da, malo, da. Ipak si klasa malo, a? Ja. Amrale, pa nisi tako naivani. Da. To. Znači ti to edit praviti, a? I ma jo, sve, ma sve, to jedino ako mogu ti koristiti tvoje. Ja mogu ti pošaljem sve ovo. Pa ti ako, i kako montiraš ti? Ma neće, ja ću ovako malo samo. Ili, ja mislim da neće biti interesantno ljudima, samo tebe gledaju 20 minuta. A ne, samo te, ali postaću ti ja ovaj snimak. Pa ti sastaviš, ili pošalji meni tvoj, ja ću da izmontiram sve. Pa ću ti poslati, pa ti stavi na tvoj kanal, ja ću na moj. Ovo je, sad ima 4 GB. Nema veze, šta? High definition, but I'm like... 4-4. High definition, banana. Izdržat ćemo mi to. High definition se snima, banana. I bre, čoveče, pa to je. Ja, znaš šta, gledam onoga što snima po Beogradu, iz Novog Beograda, Kale Džeda ima silu, Dragan Otašević. Njega gledam, jer on ode i hvali se običnim stvarima. Aha. I to obožavam, jel ja sam isto imam takvu istu naravu. Dobro, on ima 201, preko 201. Jeste, ali on ode, vozi se busom, i hvali se kako u narodnoj kuhinji jeo pasulja. To je meni ono, ja obožavam to. Da ne diram mikrofon. Neka. Znaš, a svi drugi ono, hvale se, znaš, oni ono, opasno kola voze, skupo jedu, skupo se oblače, zna. Totalno konta se svi snimaju, a jedino ono... A dobro. Mene čak zapinju, evo imam dvije majice, imam jednu bijelu, imam ovu, imam čarape, vidiš koliko se navukao čarape. Gledaj, ja ne znam, opsednuti ljudi garderobom onaj XU. E, to je u celoj bivšoj Jugoslaviji, svi kako si obučen, šta nosiš, koja kola voziš, koji sat, ma šta, ko te briga? Ja. Ovdje to niko ne reži. Ja nemam sata, imam iPhone 7, evo da izvadim, dobro. Da pokažem sednicu, imam sednica tu. iPhone 7, drugovi, nema se para, u Americi teško se živi. Pa nikad ti neš da radiš, čovječe, kad ti samo radiš 4 sata dnevno i posle toga ništa. Ja, ali ne razumijem isto dole, znaju svi da se ne zarađuje dobro, ali on će zadnji dinar dati za markiranu robu, pa, za najnoviji iPhone, da se ide po hvaltom, a znaš kako, da nema para. Znaš kako, svako teži za nečemu. Yeah. I onda je njemu sad sam da on kupi taj neki... telefon iPhone 11, 12 ili da kupi neku markiranu majicu, patike, mislim patike, ove moje patike su $15-20, mislim da su tako nešto. Da. Šta će mi, najbolje. I to kupiš na rasprodaj. E sad, mi imamo sreću što ovdje imaš te outlete gdje možda kupiš mnogo jeftine stvari. Ja. Da sam ja kupio Levi's farmerice za $15 koje su koštalo 85. Je. Ali to tamo nema. Tamo ih plaća 150, te iste. Ali šta ćeš?
U zadnje vrijeme nekako slabo snimao neke intervjue, većinom ti pa ono sebe snimaš. Ne mogu, zato što pazi, teško je doći do ljudi, vidio se koliko ovdje sve daleko. Onda neki ljudi s kojima sam se ja dogovarao, oni se plaše još uvijek zbog korone, aj sačekaj još malo i onda imam jedno dva intervjua koje sam snimio ranije, treba da sastavim, ali imam njihove odgovore, sad treba ja da napravim tu moj uvod neki, pa treba to da sinkronizujem. I onda da bi održavao kanal, pravo ti kažem, ja nikako ono sednem, ispričam šta se događa, pa gledaju ljudi, znaš, ono mislim, jel, kažem ono što mislim stvarno. Znači, ne izmišljam ja sad nešto, pričam neke bajke i kažem ti, evo ja u zadnje vrijeme kašljem malo. Bio sam kod lekara, rekao sam, od kad kašljiš, od kad sam dobio vakcinu. Yeah. Možda to nema veze, ali čisto da mu kažem. Pa dobro, ti, ja volim kako ti praviš video, ti kažeš realnost. Pa većinom je kao fol, malo si previše negativan nekada. Pa nisam negativan, pazi, bolje ja da kažem negativno nego da se hvalim kako mi je dobro i kako će da me gledaju ljudi na Balkanu. Yeah. Koji nemaju. Da. Koji mi se javljaju stalno sa problemima, znaš kakvi problemi? Žive sa 300-400 evra, treba platiti lekara, doktora da neke operacije ili tako dalje. Znaš, ja kad mogu spojim tako neke ljude, kad mogu pošaljem ja neki dolar, ali toliko se njih javlja, a ne možeš, znaš, ono, mislim. Negativan. I ti bi bio negativ, ti će biti negativan kad budeš 66 godina. Kad da. Budeš lego da spavaš, pa ne možeš da spavaš, nego se probudiš, ali te boje leđa. Mislim, tako ono, vidi se malo da je... Pa, dobro. Ali to je meni u redu, jel ti ono kažeš mlađi, istinu? Da sam mlađi, bio bi pozitivan. Ja. Da ja mogu da jurim gare kao ti, bio bi ja vesel i pozitivan, ali ne mogu. Ne da žena, kontroliše. I košta. Sve košta. Je, je. I sada, kad si bio prošle godine u Beogradu? Ja sam prošle godine namjeravam da idem opet ove godine, počeo sam zube nešto da radim, pa sad treba to da završim. Vidjet ću kako će da odem, znaš, ono, nervira me, pravo ti kažem, ovo ponižavanje ljudi sa tim PCR testovima i sa tim maltretiranjima. Je. Ja prošle godine kad sam išao, bila je samo maska, taj test još nije postojao. Ali nije to, ajde, nekako preživiš ti 24 sata sa maskom, ali sad trebaš da radiš PCR test, pa taj test mora da bude do 72 sata, pa ovo, pa ono. Da li košta, da li ne košta, možda da se provuče i džabe, ali ne sviđa mi se to. Kako se u Arizoni ponašaju ljudi sad zbog korone? Malo, puno lakše nego ovdje. Maska se ne traži nigdje, ali već počelo opet da traže maske, ko fol opet se diže. Ovdje, morali smo uđemo u kafić sa maskom, sad ovdje napoli možda sediš bez maske. Kaže da se taj novi varijanta na neka virusa opet se pojavljuje i opet maske ko fol to pomaže, vakcina pomaže, a vidi se da ta vakcina možda čak i lošije, jer mutira se taj virus, sad postaje nešto drugo, sad ta vakcina nema funkciju svoju. Nema, boga mi. A vidiš ti koliko novaca su oni trošili na vojsku, na bombe, a umjesto da to usmjere prema medicini, da se ovo ne desi... Usmjerili su, napravili su virus. Napravili su virus za te ovdje. Izustavili cijel svet. To je taj kompleks, taj military kompleks ovdje. Novac uzima se taksa od naroda i troši se na vojsku da se ubija tamo. Neko drugi u nekoj drugoj državi, a umjesto to usmjere vamo da pravi medicinu, da spašavaju ljude, da ljudi ne umiru, eto, vidiš. Pa dobro, pazi, medicina je stvarno postigla mnogo. Mnoge bolesti se leče, ljudi žive, ko ima pare i ko ima dobro osiguranje. Ko nema dobro osiguranje, mislim, kako je tako? Vidiš kako ja tako zakašljam se i onda neki mi tamo komentarišu da je to korona, da je to ovo, da je to ono. Isto hoću da kažem jednu stvar. Ili ja čitam dole komentara nekada. Da. Ljudi dođu i kažu tebi šta ti snimaš samo crkvu, ono, samo Srbija, ovo ono. Ljudi trebaju da shvate da si ti iz Srbije Srbin. Slušaj. I ti snimaš za svoj narod. Šta onaj iz Hrvatske tebi došao na kanal? Ne, ja sam otvoren za sve, pazi. Ja sam otvoren za sve. Ja imam prijatelja koji je Hrvat, koji je sada u Hrvatskoj, promoviše svoju knjigu. Kad odem, kad se vrati u septembru, pravim intervju sa njim. Ja nemam problem ni sa bilo kojim narodima. Danas sam u crkvi upoznao neku Makedonku, dve Makedonke u stvari. S njima isto treba da se dogovorim, međutim, one žive u San Diego. Znači, ranije, ovdje ima jedan orkestar, zove se Nebuloza. To su sve momci iz Bosne, koji su fenomenalni.
Iskreno sam ja trebao da pravim intervju, međutim, krenula korona, krenulo se naopak. Znači, ja sam sa Balkana normalan čovek. Srećom, nisam ni učestvovao u tom građanskom ratu, nisam, nemam nikoga da je stradao, niti bilo koga da je učestvovao u ratu. To je moja sreća. Nesreća mnogih ljudi je, koji žive čak i u Vegasu, a ima ih preko 100.000, oni su svi raseljeni, Srbi, Muslimani i Hrvati su bili stavljeni u jedno naselje kad su došli. Dobro, razumijem to. To je sve u redu, ona, ali neko ne bi trebao da se ljuti ako u tebe većina publike iz Srbije i ti snimaš za Serbian community. Vidio si na komentarima. Imaš iz Hrvatske, iz Bosne, iz Nemačke, iz sa celog kraja, iz Australije, iz Nemačke puno. Yeah. Pazi, mi pravimo emisije o našim emigrantima, o našim ljudima koji žive u emigraciji. Hoćemo da im pokažemo kako izgleda emigracija, kako izgleda život, recimo u Americi, u Los Angelesu, koji je najskupljiji grad, jedan od skupljih grada. Znači, New York i Los Angeles, najskupljiji gradovi za život. Kako se živi u tom gradu? Da. Neko živi na Beverly Hillsu kao tvoja familija, ja živim u Long Beachu. Ali dobro. Pa dobro, i Long Beach je sada, sve to ide gore cijena. Ako si udaljen možda 4 milje od obale, to je sve skupo. Sve je skupo, nema šta. Znaš, mislim, ja sam za to da pokažemo, mislim, ja pokazujem tako, bar to je moje mišljenje. E sad, šta ja mogu kad ja idem u crkvu i tamo vidim naš narod? Ja sam danas, znači, bilo je neki event vezano za Dostojevskog, e onda smo mi izašli napolje u baštu, da me ti nisi zvao, ja bi još sedao tamo i pričao. Yeah. Baš je divno, no ja volim kad onaj folklor, ona djeca igra i folklor. Pa jesi dolazi u Phoenixu kad... Pa gledao sam tamo Svetom Svetom Nikolu, pa ne, ako bude, bit će ove godine u Svetom Nikolu, samo da ja ne verim, moja unuka više ne igra, ali ako bude išao tamo, zvaću te da odemo zajedno da vidiš. Pa ja. Ima tamo našeg naroda, jako dobrog, ima dobre devojčice za tebe. I kad kažeš našeg, znači naroda iz ex-EU republike. Iz celog Balkana, iz ex-Jugoslavije, nema to što... Čak i Bugara. Slušaj, svi mi koji se razumemo, ako ja tebe razumem, mi smo naši. Znaš kako su se nekada zvali ovi starosedeoci, pre Prvog svjetskog rata? Kad dođe neko, kaže, jesi od naših. Nije bilo pitanje da li si Srbin, Hrvat, Musliman, nego jesi naš. E, tako su se ljudi zvali i tako je bilo lepo. Međutim, neko je rešio da nas rasturi, ubacio Žišku, napravio, znaš ti kako, dovoljno da ubiješ s jedne strane po dvoje, troje i onda to krene stihija i katastrofa. Ne do Bog nikada se ponovi, ali... Šta ti je za drugom Korosi? Atila Korosi, sad u Koreji. Pazi, ti si ono kritikovao kako Atila nije baš nešto. Atila je dečko... Čekaj, Atila kaže, snimao sam film u istočnom Los Angelesu, to je opasno. Ali ne znaš ti kakav je to kraj. Ti si išao preko dana. Ja sam radio struju tamo u školi, radili smo u South Central, gde si ti bio danas. To je preko dana sve ovako lepo. Preko dana kriminalci ne rade ništa. Idi ti tamo posle 10 uveče, pa da vidiš kako izgleda. Znaš, kad sam ja otišao da radim jedan posao kod nekog zubara, isto u Los Angelesu, i treba da mu uradim neku struju, ja se popnem na tavan, kad pogledamo zidu neke silne rupe, kažem, ko je ovo prebušio u pičku? Kake rupe, čoveče. I jedan dan dođem da radim kod njega u 12 sati i na ulicu čujem pam, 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 pam. Ja mislim, neko bacio petardu. Pogledam iz ulicu, kad ljudi počeli beže unutra, u radnji. I onda jedan SUV ovdje, onako, ode, pobeže. Kada toga ima, ako hoćeš. Isto, čekaj, ja gledam, jer ja volim ovu kinematografiju, ti što snimaju, ono, interesantan je Atila Korosi, znaš. I prvi video kad se napravio, imaju ljudi iz Srbije, pišu, kada je kakav je ovaj Srbi, ne zna srpski. A on je mađarskog porijekla iz Subotice, jel? Otac mu je Mađar, majka mu je Srpkinja. Neki ljudi koji žive u Srbiji ili Bosni ne znaju da Srbija ima nacionalni manjina. Ja sam Atilu pitao, Atila, kad si snimao film, što nisi tražio od ovoga mađarskog predsjednika, ti da pomoć, on daje nacionalnim manjinima, mogu se dobiješ pomoć za film, kaže, ja to neću. Ja hoću sam da snimam ovdje u Americi, da kažem, to je moje. Trebao se staviti da, ono, bar napisa da je on iz Subotice, da mu je drugi jezik srpski, tako da ljudi ne kritikuju, ljudi mu pisao svašta. Pa neka pišu, ljudi pišu, papir sve trpi pre čoveč, neka pišu, nije to problem. Još hoću da kritikujem Atilu,
kaže, on je došao, uspio u Americi, snimio film. Pa jeste. Čekaj, ali vozi Uber, čoveč, kakav, šta si ti uspio? Slušaj. Da li ti znaš koliko naših vrhunskih filmskih radnika radi nešto drugo da bi preživao? Ja, on je ovdje koliko, 10 više godina, gdje je uspjeh? Daj snimi uspjeh. Ne, pazi, on je napravio film koji sam ja pogledao. Taj film je stvarno dobar film. Znači, to je američki film. Pa jest. Američki film o... Snimio ga je davno, 2010. Gdje jeste, je taj film da se vidi? On pokušava da ga proda, pazi, on je dobio, on je za film potrošio ne znam koliko, preko 100.000, a dobio je recimo od Netflixa 80.000 da im da prava za 10 godina. Znači, ti prodaješ... Ja napravio auto za 100.000, dajem ga tebi za... ili 200.000, dajem ga tebi za 80.000. Yeah. E, to je njega onaj što prode, što ima 80.000 apartmana, rekao ne. Nemoj, bitno je kako se dogovoriš i za koliko ga prodaš. Taj film kad izađe u distribuciju, on je dobar nedelju dana. Čak i američki film je veliki. Mm-hmm. Vidio si, oni su nedelju dana dobri. Posle toga gledano spadne ovako. A ti za reklamu mora potrošiš puno para. Ja kad sam bio u Sony studiju na toj premijeri koja je bila pravljena samo za distributere, javilo se puno ljudi koji su bili zainteresovani da film otkupe i da ga distribuiraju u Meksiku, pošto su Meksikanci uglavnom glumci, i da ga distribuiraju tako nekim zemljama. Međutim, još uvek teško ide ta prodaja. Isto se snimao intervju s nekim, isto kao kažu da su glumci uspjeli, i ja kad pogledam tamo idem na onaj, da vidim gdje su glumili filmovima po 30 sekundi. Dobro. Četvrta, peta, šesta uloga. Nije to je malo se to plaća. Mam ja to, brale, zato ti radiš kola, ja radim struju. I pravimo YouTube kanal i poznatije smo njih. I ti i ja. Tako da, to ti je život u Americi. Pazi, danas u crkvi bila jedna glumica mlada, koja je nešto, neki monolog je odradila, koja je mene oduševila, pravo ti kažem. A mlada je i lepa je. I ona, pitanje kako će da prođe u Hollywoodu, i ona radi drugi posao. I ona radi posao od 8 do 4-5 i čeka da dobije možda neku ulogu, da zaradi možda neke pare. Mm-hmm. To je realnost. To je realnost u Americi. U Americi, vidio si sam po Beverly Hillsu i po ovim Starbucksima i kafićima, svi što služe kafu, svi oni pišu scenarija, svi oni idu na te castinge i čekaju da dobiju neku ulogu, da se pojave 5 sekundi u nekom velikom filmu. Mm-hmm. A mi imamo naših 10, 15, 20 minuta, pričamo, pa gleda ko voli, ko ne voli. Yeah. I ljudi komentariš. Da. Šta ćeš bolje od toga? Kako ti da snimaš? Evo, samo da snimim ovako jednom, ja ajde, i ti zajedno, da vidimo. Čekaj, tu. Evo. Ajde, brale, čekaj, brale. Evo ga, brale, moj. Ja i moj. Dva ova... Youtubera. Ja, dva youtubera. Youtubera. Youtuberi, moj brate, ništa. Piče ti, radi svoje, šta ti kažem. Kaži mi, koliko je teško promeniti ovaj mount na ovom Uranu? Engine mount mi je se pokvario i onda vibrira malo više motor i... Na nekim autima je lako, na nekim, sve zavisi od dizajna. Ne, ovo je mislim da je zajebana, čak što više, ovo je, nisam menjao nikad ni svećice, imam 144.000 milija. Pa mogu vidjeti ono, očima i mogu ti reći da li je to nešto komplikovano ili nije. Jer ja nisam radio dosta. Da, no. Kako ti se sviđa ovaj moj omiljeni kafić? Coffee Bean, da ja... Nekako mi je to skupa kava. Skupa kava, pa je. Kafa. Čekaj, da vidimo sad, majstor moli da pogleda ovaj moj Murano. Da vidimo. Kamu banana je. Evo. Znaš šta, ovaj... Hoćeš da ga upalim ja da pokrenem, da viš koliko se on vibrira. Znaš ti koji je, ne znaš? Pa nema pojma, ja brate, to su mi rekli da je mount, ja sam mislio... Pošto kad ga vozi, malo neki put zezda, pravo ti kažem, i onda... Znaš šta, ovaj ti je ovdje isto ostario i Lego. Ovaj da, ovdje. Lego, a skroz. Ovaj je najlakše za zamijeniti, ali pristupačno. Aha. I ova dva su dole ispod. Legli, a? To su malo teže, ja. Pa to ostari ta guma i ono legne. Da, zato on vibrira sad. Vidiš, ima
poklopac ovdje, pa ja ne vidim to. Spod ovog poklopca dole ima ovdje jedan, tamo jedan i ovdje na mjenjaču ima jedan. Nije, ne vidi se odavde. Ali nije baš lako. Evo ga, odavde se vidi, jedva se vidi. Da. Nemaš flashlight, imaš li? Nemam ovdje. Bateriju? Nemam ovdje, nije bitno, mislim. Ti možeš staviti, upali auto, na kočnicu stani da. I idi reverse drive. Tako da evdje kad skače motor, šta se pomjera najviše. Okej, može. Evo ga, sad ćemo. Dobro, ne moraš više. A? Nije baš opasno. Ima tu njega još. Ja ga vozim, brate. I da ga ima i da ga nema, ja ga vozim, brate. Tu kad nosač, ovaj guma, se skroz podere to motor ovako, tap, tap, to udara pravo. Da. Ali bi trebalo da se zameni, a? Ja ovdje, ovaj prednji i ovaj zadnji. U stvari, kad jedan ostari, onda sve treba promijeniti, sve četiri. Jer nemaš samo jedan i onda ovaj, onda se taj što se promijenio, brze će se pokvariti. Da. Poderati. To je to, brale. Brale, šta ti misliš koliko vredi ovaj auto? Ne znam, pa dobri su ovi Nissani, nisu loš. Pa dobre. Nisu loš Nissani. Samo 6 cilindara troši. Pa 20 milja na galon. Ma ja, to je već puno. Zato ja vozim ovu Honda Civic. Pa koliko 30, je ona? 34 na... Stvarno? Na galonu, ja. O, bravo. 1700 kubika, ja kod da sam na Balkanu, gledam sve to. A ovaj ti je 3.500, 3... 2007. Viš, očuvan je on, neće biti problem da ga prodaš. Pa imaš onog prijatelja svog, kako zove, onaj Savo. Savo Kosić. Pa pitaj Savo, on to radi. Pa zvao sam ga, ne javlja se, i on puca sad nešto po... I on se rokači. Pa bio sam ja, svratio sam tamo, ali rano sam bio. Aha, nije bio tamo? Nije bio tamo, sad kad budem se vraćao, možda pa opet... Pa ne javimo se, pa... Savo Kosić. Dobre, Savo. E, interesantan lik. Ne, to kako ne, on je bre, dečko došao da se bori ovdje MMA. Ja, gledao sam sve. I ostao i napravio, boga mi. Lepu karijeru. Je. To je to, druže, rako njim da... Da završimo mi, pa se vidimo mi u Arizoni sljedeći put. Pa da, kad budeš u Arizoni, ja mi se nešto da tamo snimimo. Važi, brate. Phoenix. To. Super, brate.